zbog izuzetno visokih temperatura prethodnih desetak dana i duplo povećane potrošnje vode, mi moramo u večernjim satima da dopunimo naš rezervoar. Imamo dotok otprilike oko 65 do 70 litara u sekundi, a potrošnja nam se kreće oko 100 litara u sekundi. Ubrzo ćemo rešiti i taj problem. Zbog javne nabavke koja je trajala 45 dana, nismo stigli na vreme da uradimo bunar. Trenutno počinju radovi na opremanju bunara B13 i to će nam povećati kapacitet izvorišta za nekih 15% i istovremeno planiramo da u narednom periodu uradimo još jedan bunar, zato što nam se zarušilo sito na jednom bunaru i trenutno daje oko 2 litre u sekundi, što znači da praktički nema vode iz njega, tako da ćemo umjesto njega uraditi još jedan bunar i dopuniti kapacitet, tako da se nadam da ćemo u sljedećoj godini imati oko 100 litara u sekundi, što bi bilo izuzetno dobro i mogli bi da naš kapacitet bude onako koliko treba. Planiramo da u sljedećoj godini uradimo još jedan rezervoar ili u Vašici ili u tehničkoj službi, tako da bismo tu dobili nekih dodatnih 5 ili 6 sati vremena da kada nestane vode građani mogu da imaju. Znači, zajedno sa ovim rezervoarom koji postoji, ukupno bi bili, znači bili bi spremni za nekih 15 do 20 sati da budemo bez vode ukoliko iz bilo kog razloga nestane vode na izvorištu. Mi bi zamolili građane da racionalno koriste vodu, da zbog ovih izuzetno visokih temperatura, da ne zalivaju bašte, da i druge stvari gde se neracionalno troši voda, da koriste isključivo za piće, kuvanje i kupanje, tako da apelujemo na ljude da se strpe u ovih par dana dok su ove ekstremno visoke temperature.